počinju vesti radio televizije Stara Pazova za poslednji julski dan 2021. godine. A na Vidovdanskom trgu u naselju Banovci Dunav sinoć je upriličen svečani doček Dejanu Mestoroviću, koji je kao član reprezentacije Srbije u basketu 3x3 osvojio bronzanu medalju na olimpijskim igrama u Tokiju. Na 50-ak metara od mesta gde je napravio prve košarkaške korake, izašao je sa olimpijskom medaljom na grudima pred više hiljada svojih sugrađana. Na Vidovdanskom trgu u naselju Banovci Dunav upriličen je svečani doček Dejanu Majstoroviću, koji je kao član reprezentacije Srbije u basketu 3x3 osvojio bronzanu medalju na olimpijskim igrama u Tokiju. Pa uvek sjajan osjećaj kad dođem u svoje rodno mesto u Banovce. Hvala puno drugarima i predsedniku opštine koji su organizovali ovaj skup ovde i sjajno se osjećam, mislim da će biti super. Banovčani su više nego ponosni na svog sugrađanina. Želim da podržim naše basketaše. Ja se nadam da će Banovci Pazova biti sledeće godine ovaj veliki u basketu. Na Bini mu se pridružio i Danilo Lukić, takođe Banovčanin, koji je imao funkciju trenera reprezentacije. Ovo je veliki uspeh, samim tim na kraju je bilo sve lepo. Ne mogu da kažem da nismo prošli posle polufinala kroz neku dozu razočarenja, ali kada ovako vidimo da su drugi ljudi srećni, mi nemamo pravo da budemo nesrećni. Opština Stara Pazova ima čak dva bronzana olimpijica. Pored Majstorovića tu je i opravdano odsutni njegov saigrač, Aleksandar Ratkov iz Stare Pazove. Predsednik ove sremske opštine kaže da je ponosan što ova sredina rađa olimpijske šampione. Neobično je biti pored nekog koji je osvojio tako visoko odličje, da je ovde naš komšija. Ja im zaista želim od srca uspeh i da se, kako smo već zaključili, sa sledećom olimpijade vrate sa zlatom. Stotine mališana guralo se za autogram njihovog košarkaškog idola. A da je Majstorović šampion, džentlmen i humanista, dokazuje i to što je svoj dragoceni dres, u kome je osvojio medalju, poklonio Stefanu Subotiću, momku iz Belegiša koji se bori sa leukemijom i za koga hitno treba sakupiti 600.000 evra. U nedelju 1. augusta, odnosno sutra, u Staroj Pazovi počinje dvodnevna manifestacija Dani opštine Stara Pazova. Svečano otvaranje je u 18 časova na trgu doktora Zorana Đinđića, koji će biti uređen u stilu korzoa 60-ih godina. Osim brojnih udruženja, izlagača sa raznovrsnom ponudom, gastronomske izložbe, u najavi je i bogat muzički program, tako da će prvog dana nastupiti etnopevačka grupa Kolevka, gradski tamburaški orkestar, Lucky Cash Band, akustična soba. A 2. avgusta takođe od 18 časova nastupaju akustik trio Đorđe Čavić i apsolutno romantično bend. U obeležavanje dana opštine uključila se i Narodna biblioteka Dositej Obradović, i to izložbom starih i novih fotografija Stare Pazove, čije je otvaranje najavljeno u 19 časova i predstavom bibliotekarka. Pokrovitelj manifestacije je opština Stara Pazova, a u toku trajanja manifestacije očekuje se i niz zvaničnih susreta sa delegacijama iz bratskih gradova, kako iz Srbije, tako i iz inostranstva. Zbog manifestacije Dani opštine i slave Sveti Ilija u Staroj Pazovi će od subote uveče, dakle od večeras, do utorka za saobraćaj biti zatvoren deo mesta, odnosno ulica Svetosavska od raskršnice sa Partizanskom sve do hrama Svetog Ilije i u nastavku ulica Vuka Karadžića sve do kružnog toka na izlazu iz Stare Pazove. Savet je vozačima da koriste sporedne paralelne ulice Jana Sikore i Branka Radičevića. Zbog gromskog bala u nedelju 1. avgusta u kasnim večernjim satima za saobraćaj će biti zatvoren deo Masarikove ulice. Već 4 godine Stefan Subotić, 23-godišnjak iz Belegiša, se bori sa leukemijom. On je decembra prošle godine primio koštanu srž od svoje majke. Nažalost, kako nam je javila njegova majka, Stefanu se bolest u malom procentu vratila u krv. Postoji trajno rešenje koje košta 600.000 evra. Ova suma se mora sakupiti u narednih 8 nedelja kako bi se obavio zahvat u bolnici u Hamburgu. Ukoliko želite da pomognete, pošaljite SMS sadržine 360 na broj 3030. U ponedeljak 2. avgusta ove godine vršit će se tretman suzbijanja larvi komaraca na teritoriji opštine Stara Pazova. Vreme početka tretmana, koji će se vršiti sa zemlje, je u 8 časova, pri čemu će se koristiti preparat larva Stop ZG i Piriprox ZG, koji nije opasan za pčele. Larve komaraca će se prskati u Staroj Pazovi, Starim Banovcima, Belegišu i Vojki, u predelu priobalja Dunava, izliva reke, kanala i bara.
Novak Đoković nije uspeo da osvoji bronzanu medalju na teniskom turniru, pošto je u borbi za treće mesto na igrama u Tokiju poražen od Španca Pabla Karenja Buste sa 1-2. Srpski sportisti beleže nastupe i u bacanju diska, streljaštvu, vaterpolu i odbojci. Prvi dan vikenda doneo je tropske temperature, a i u nedelju će biti pretežno sunčano i veoma toplo. Na severu i zapadu Srbije, uz izolovani razvoj oblačnosti, ređa pojava kratkotrajnih pljuskova i grmljavine, južni i jugozapadni vetar u pojačanju, a uveče u Vojvodini u skretanju na severozapadni. U Staroj Pazovi i okolini za sutra najniža temperatura predviđena je 26, a najviša čak do 42 stepena. Tek početkom naredne radne nedelje očekuje nas blago osveženje. Toliko u vestima, hvala na pažnji.